I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, danas story time, posljednji story time, pošto nema više ideja, jel? Ako imate neku ideju, pišite u komentarima i ostalo. Lajkujte ljudi, klip, šerujte, subscribeujte se, postanete najšumadirica na Balkanu. Šta sam još htio da kažem? Ništa, zavalite se, lezite ili bilo kako, samo se zavalite i uživajte u nekih mojih 4-5 minuta. Dakle, šta je story time danas? Dakle, moj prvi PC i moja prva PC igrica. Dakle, za svoj 10. rođendan, jel, sam poželio da imam komp kao i sva ostala deca. I bukvalno, kupio sam gotovu konfiguraciju. Mislim, tad nisam znao ništa o kompjuterima, samo sam želeo da imam jedan čisto ono da imam sa nečim da se zabavljam i ostalo. Tako da šta da vam kažem ljudi moji, procesor mi je bio dual core 270 GHz, grafičku ne znam koja je bila, izvinjavam se zbog toga, RAM mislim da je bio 2 GB, nešto jako slabo je bilo, možda i više je bilo, ne znam stvarno, ali 2 do 4 GB je sigurno bilo. Onda, šta sam još imao napajan i ovo ostalo ne mogu da vam pričam jer nisam imao pojma kakav je PC i ostalo, tako da neću to da vam pričam, da se ne brukam. Ali uglavnom, možete zamisliti komp koji sam ja tad imao, secko je GTA San Andreas. Eto, smejte se malo, ali secko je GTA San Andreas. Znači druže, jedva da si ga igrao, tako da to je to. I bukvalno, sad ću vas lagati. Mislim da je bila, da sam imao negde oko 14-15 godina. Meni se desilo da mi je crkla grafička kartica. I normalno majstor je zamenio, ali kupio integrisanu, jer ga je mrzelo da kupi novu. I onda Zoki ništa nije mogao ni da igra. Bukvalno, mislim da sam jedino što sam mogao da igram bilo je Counter, brate, i ne znam još šta sam mogao da igram na tom kompu. Ali je bio haos, stvarno, imati stare videe, čak sam igrao i PS9 i ostalo, druže. Ali je bilo bruka i sramota. PS8-ica, jedva sam igrao to. Mislim, guralo je, ne kažem da nije guralo, ali opet izleti alert kao da igram na minimumu, ja igram na minimumu, bukvalno haos. I to sam ja trpeo jedno 3-4 godine, bukvalno sam samo čekao da završim školu. Nabavim sebi parice, druže, i eto ga. Dobio nov komp, streamer jači nego ikad, niko nije čuo za tebe, ide ćuti, molim te. Tako da Ryzen, bog i batina, što bi ja rekao, mislim, svako ima svoje mišljenje, za mene je Ryzen sada bog. Nemam šta loše da kažem ni o Intelu, ali iskreno ne volim Intel. Tako da, to je to. A što se tiče prve PC igrice je baš, kao što ste svi znali, GTA San Andreas. Tako da, bukvalno, prvi put kad sam zaigrao, ništa nisam znao, ni šifre, druže, ni ništa. Ja sam trčao naokolo u gradiću, vozio bicikle, krao kola i ostalo. Čak mi i drugar dolazio tu, kucao mi šifre za avione, druže, pravili stantove i ostalo, sprdali se u igrici. Ali, opet kažem iskreno, taj prvi PC, jednog i dan danas stoji u drugoj sobi, druže, netaknut. Tako da šta da vam kažem ljudi moji, dobro sam prošao, mislim se stari, da izdrži 10 godina da tako kažem, ali opet nove stvari su nove i to će uvijek biti bolje, tako da to je to. Nadam se ljudi da ste uživali u ovom klipu, ako jeste, lajkujte video, šerujte, subscribeujte se da postajete najjači šumadinac na Balkanu. Mi se vidimo u nekom narednom videu, a do tada imate veliki pozdrav.